Zdravo svima ljudi, ja sam Nađa i tu je Anđela. Vi to ovo otvoreno gore, a sad ću vam kažem šta ćemo mi da radimo. Danas smo došli na predobru ideju, tj. Anđela je došla na ovu ideju i iskreno mislim da će vam mnogo se svidi. Pošto vi volite kad mi radimo čudne stvari, stvari koje ne bi baš trebalo da radimo. Niko ne bi radio. Da, evo jedne. Anđela i ja ćemo danas da jedemo živu hranu. Kad kažem živu hranu, mislim stvarno ne živu hranu, tipa na živo meso, živ krompir, od ove stvari možemo da se razbolimo, ali šta ima veze, jer sve za vas. Hoćemo, evo krompir se već stavio sam ispred nas, tako da, šta ćemo prvo? Stavio se. Oh, my god. Jaje. Anđela, živo jaje. Ovo nije živo jaje. Kuvano jaje. Apsolutno. Pa Nađa, stvarno, zašto si... Pa ti si to bacila! Jao, majko moja, jao! Može ja sad, da li ste spremni? Ovo, znate, ono konkurenciju ima. Samo što je voda. Ovde je kreativni haos kućini naše mame. A mi ćemo da jedemo šta prvo? Makarone. Makarone. E, da, te... Ti si moja, Makarona, ja sam tvoja. Ne, to Anđela ide samo sa čokoladom. Daj meni jednu. Da li ste nekada probali žive makarone? Pridajte da ja se. Ja majke mi ranije nikad nisam jela, zato koja je prva osoba od koja sam čula da može da sjede žive makarone ili... Dobro, od koga? Šta misliš? Od Marije uvijek. Marija mi valjda pokazala. Može da sjede? Mislim, ne pali ti ništa. Da, nije malaš ukus. Možda si kao neki čips. Ma ne, opet. Molim vas nema da krenete da jedete makarone kao čips. Jer to neukusno je. Nije ni zdravo. Ne, nije, sasvim je normalno ukusa. Mislim, ono, bezukusno je. Kao običan čips. I boli zubi. Može izlomiti zub. Anđelo. Najveći strah mi je da sad izlomim ove lepe zube. Ljudi, znate kako da dobijete temperaturu kad nećete u školu? Jedite živ krompir! To nije istina, to vas Anđela i Nađa nikada nisu naučile. Tako je, niste čuli od nas, nikako. Iskreno vam kažem, mislim da ne radi. Mislim da sam jednom probala kad sam bila manja, ali da mi nije uspjelo. Verujte mi, jela sam, samo sam živ krompir jela da ne bi išla u školu i ne radi. Majke mi ne radi, samo sam se zgadila i mogla da se ispovraćam. Pa to je mogao da bude dobar razlog. Ne ti šta reš? Anđela seče. Krompir! Oh my god! Da je to krompir? Krompirko! Gospodja krompirko! Gospodin krompirko! Naš, gospodin šajerepa! Ajde, ko jabuka? Ananas. Jako, miriši ko krompir, bože! Nađa, šta je tebi teško? Od krompira se pravi votka. Ajde, navrni. A da ti više votku ne piješ. Ne može, a? Pazi, Nađa, pao ti izvan kant. I? Šta je bilo? I don't like it. Šta mi je ovo, zgadlo me, Ovo je EPP. Ekonomsko. Propagandni. Program. Dobrodošli. Gledajte nas. Danas ćemo vam predstaviti jednu novu igricu koja se zove YouTuber's War. Pogledajte ako vas interesuje. Tako je, link je u opisu. Tako je. Inače, također možete da se pridružite Discord serveru. Tako je. Link u opisu. Tako je. Možete još nešto? Tako je. Da poručite našu majicu u crnoj beloj boji SML veličini na sajtu www.anđelanađa.com. Link u opisu. Tako je. Doviđenja. Tako je. Izvinjavam se, nešto ste zaboravili. Ja ne treba sama ovo da jedem. Jo, majko moja. Oh.
Bože, kao da mi neka prljavština i dalje usnima. Fuj! O, fuj! O! O! Badi, hoćeš ti da probaš nešto živo? Badi, ja rekao ne. Izvini, Badi, uživaj. Nađa, dozivamo! Zašto je Nađina faca ovako odvratnija nego ikada? Mislim, Nađa, ne me počnemo shvatiš, nisi ti odvratna. Mleveno meso, živo. Udalo. Nađa, to je meso za jelo. Oh my god. Nađa, bože. Kašičice moja mila. Oh my god. Imam osjećaj, već mi je ono, zapušen mi je cao nos. I grlo i odvratno jelo. Ajde, Nađa, uzmi živo meso. Zavrađuje se. Nađa, jedi živo meso. Ispovrađat ću se. Ajde! Nađa, ja sam mislila sad ćeš da ispovrađaš u meso. Ajde! Pa ću ja. Ajmo isto vreme. Jao, majko, šta mi je ovo trebalo, bože! Bože, mili. Ajde da nam dopluviš nego ti. Molim? Ne, laži sad. Kako si slagala, znači... Nađa, što si slagala? Što lažiš? Vidiš da je moje višlje. Pa moje višlje. Ne lupaj. Pa pogledaj da ja imam više. Pa sad kad stavim tako kod ima ću i ja više. Evo, vidi, Nađa, ja imam više. Ne, nije, imam ja. Nađa, ja imam više. Isto je. Ja imam više. Nađa, isto je. Hoćeš da izmerimo na vagu. E, sad ćeš da vidiš. Ovako se pali. Nađa, znam ja kako se pali. Pogledaj šta si je pokvarila sad. Ajde, vidiš da se ne pali tako. Pa. Ajde, vidiš što ne radi. Vidiš da se ne pali. Čuti. Pa ne radi. Ne radi nam vaga. Ne radi vaga, Anđela. Zašto? Pa nema baterije. Anđela. Stavi samo meso. Samo meso, bez kašike. Samo da vidimo sa kašičicom prvo. 32, skloni. 29. Ajde, bez kašičice. Trebalo bi da sam kažiti iz te težine. Skloni. Ajde. Koja staviš? Molim? Ne zezem, ja stala mi ovde. Nije istina. Pa naravno. Anđela, nije istina. Dodala sad. Upravo si dodala. Nisam dodala. Kunem ti se dodala si. Anđela. Anđela, dodala si. Laže. Nije imalo ovoliko. Majke mi nije imalo ovoliko. Anđela, dodala si. Smeti se brk. Smeti se brk. Dodala je. Dodala je. Da. Na tvoje oči sam dodala i nisi provalila. Nisam. Znači, Anđela, bila sam u pravu. Ja sam ljudi imala više. Anđela, dodala je. Sad ću upravo rekla mami na tvoje oči. Vratit ću. Nađa imala više. E. Vidi, ja imam 5, vrati sad. E, sad dobijem, imam 5, sad je top. Imam 4. Anđela, dodaj. Ajde, ne. Ne, ti jedeš ono što si dodala. Ne, Anđela, Anđela, ustađ, ovo ću te naguram u nos, majke mi. Uzmi ga. Ti si me nekako da ima manje, ja mogu da gleda manje. E. Anđela, snimam te, imam dokaz. Ajde, izvali. Pa zajedno se snimamo. 3, 4, 7. Opa. Ja zbog zviši kamelo. Samo kaj je mrk. Anđela, zuši! Anđela, zuši! Pa kaj je mog nije se zvača? Evo. Jak. Na ruku. Jak. O, želim da probam žive jagode. Pa to nije, ne sme. Dam jedno povrće da probaš. Jo, ajde. Ajde. Priznaš da će probaš. Jo. Hoćeš? Da vidim što. Anđela, ne, prvo reci da ćeš da probaš. Da. Gde si? A ne. Nađa, živi luk je svakako živ i njega... Zini prsnice. Otvorilo se. Grizni. O, to boli. Grizni. Grizni. La. Ledeno je. Hajdemo zajedno da griznemo, dođemo. Dođemo kao kad se neko rodi. E, šta kažeš, Nađa? Ona kad u isto vreme se grize. Ti grizni opet svoje strane, molim te. Ne, ovako se grize. Ovo, ovdje. La. Pa gore.
Маша, мы же братишка, это... Палец, чао! Упс, извините, другая, заборонила сама. Заборонила. Люто! Люто, бег. А, Луки Бьодртен, тако да... Люто. Inače, sve je bilo odvrtno s makarona. Da, bukvalno. Like ovaj video, comment, share i subscribe. Naravno, obavezno se prijatite na naš kanal. Obavezno. I obavezno like-a. Mi vas volimo puno i vidimo se sljedeće nedelje. Vas očekuju predivni vidi, neki prank, nekih 24 sata. Neki, neću više da otkrivam, ali verite mi, nešto što obožavate jedva čekate. Tako je. Vidimo se, ćao!